bude videla. Beštija jedna debela. Ju, slatka moja, izvolite. Hvala, slatka moja, sedite. Hvala, nego nešto bi vas bude videla. Beštija jedna debela. Ju, slatka moja, izvolite. Hvala, slatka moja, sedite. Hvala, nego nešto bi vas upitala, makar se vi naljutili na mene. Kako bi bilo da ja dođem kod vas na pola dana, pa da me vi naučite kako vi pravite one vaše čuvene puter kifle? Mante me. Ne, moj popa uvek hvali vaše kifle. Ja mu reknem, pa što ti nisi uzao gospa Sidu, a ne mene, kad ti je tako za srce prirasla. A i lepše od mene, a i deblja. Ba da, puter kifle, a ne ja. Ma da, vaše puter kifle, đavuši u njih. Da, hoću. Ali samo hoćete vi mene naučiti kako se pravi na vaš čuveni mešpajz, što se zvašnja... Sačo zove. To, da, jer ste, moram priznati, pravi majstor u tome. Pa da, ali znate, za to ti imati dobrog učitelja. Pa ja sam ga imala, moju pokojnu majku, Bože dušu. Verujem, Slavka, verujem. Tako i moja Juci isto zna svašta. Samo jedan put da vidi kako se šta pravi i odmah trči kuće ona sam i kola. Da, tako je dobila jednu knjigu, jedan lepu i šaranu u korici sve. I na njoj piše poezije. Dobila od utvarača, gospodin Šandor iz Kikinde. Izlanirala unutra pa zapisala sve čušpe, zemešpe i sosove. Piše kao neki kancelarija. Da. Rana moja znam, znate, ja nikada ne delim od moje Melanije. I kažem mi da se samo sa njom služi. Nju ugleda. Kako su lepo živele popadije, tako su lepo i popovi živeli.